И доброе утро, дорогие гадаоцы, мои ютуберы. Эво меня опять. Как сте ми? Пишите комментарии, лайкуйте мой профиль. Дорогие гадаоцы, идем окружено с полежиста. До квесте. Шуме са водом, но бунана. Драги гледаоци, лайкуйте, шерујте и сукрибујте мој јутјуб канал. Драги панови моји, сукрибери моји, јутјубери, тиктокери, гледајте сада. Yellow.